Ona hoće da postane policajka. Ima 18 godina i devojka je sa posebnim potrebama. Ona želi da njegova ćerka Ana samo bude zdrava, a on pored nje kako bi joj pomogao. Porodica Avdo upala je u fokus prošle nedelje kada su im lopovi upali u kuću i ukrali 200 evra, pribor za ličnu higijenu i najbolnije, Anin telefon i tablet na kome je ovaj devojka sa Downovim sindromom pronalazila jedinu zabavu i preko koga je mahom slušala muziku. A tog dana smo krenuli na bazen, iz bazena smo krenuli u udruženju, znači krenuli smo negde oko pola dva iz kuće, do pet smo bili na bazenu, posle pet smo krenuli u naše udruženje zajedno, imali smo udruženje od pola šest do pola osam. Kad smo tamo završili, izašli smo sa Anom da joj kupimo nešto da večera. Kad smo stigli kući, već smo bili videli da su provalili, da su uzeli stvari, uzeli hranu iz frižidera i zamrzivača, uzeli druge stvari koje su, mislim, to je bilo više onako što se to bacilo sve uništeno nego što moglo da se iskoristi. Nešto njeno je uzeto, nešto što je njoj zaista drago, nešto što ona voli, od četkice za zube koja je praktično intimna stvar do telefona. Da, nažalost, nju je najviše pogodio njen telefon, jer je bila navikla sa tim telefonom da radi. Taj telefon je jedan od mnogo, da kažemo, starijih telefona, ali velikog ekrana, zato što ona ima rođenu kataraktu i trudio sam se da ima veći ekran, da ne bi više oštetila vid. Mada 90%, da kažemo, dana kad je budna provodi s tim telefonom. Jedino to može da je smiri, ništa drugo. Ono što praktično ne zna se jeste da je da ste vi otac, samohrani otac deteta sa posebnim potrebama. Ana ima 18 godina, ove godine završila čak i srednju školu i sad predstoje neke druge bitke, da tako kažem. Kako je u stvari biti samohrani otac prvo romske pripadnosti, a potom i deteta sa posebnim potrebama? Ne znam odakle bih počeo. Teško ljudima koji imaju decu sa posebnim potrebama. To je prva moja reč. Znači, samo oni znaju kako im je i kako je imati dete sa posebnim potrebama. Ne znaju ljudi koji imaju zdravu i pravu decu koliko su sretni ljudi. A mi faktički sa ovom decom ne 24, nego ja kažem 25 sati smo aktivni. Nažalost, sad je završila školu, ali teško da neko može i želi da zaposli osobe sa invaliditetom. Sužava se krug ove dece oko izlaska ili biti negde. Jedino gde možemo biti, to je sad naše udruženje zajedno. Možemo ići na bazen. Možemo ići u gradu, ali to moram sve ja raditi. I zato faktički ne preostaje ništa drugo, jedino mi ponovo da budemo vezani za tom decom. I da faktički naš život završimo zajedno sa njim. Ana je samostalna, nesamostalna? Pa u nekim stvarima je samostalna, ali u većini stvari nije. U većini stvari ne. Kao prvo, ne zna da skuva. Ako ne zna da skuva, kako bi... Mislim, zna to da jede. Ali ako nije spremljeno, kako će pojesti? Nije samostalna da može da ići do radnje. Da je ja, na primjer, dam 500 dinara i kažem, ona idi kupi litru mleka, jedan hleb i nešto drugo i vrati se kući. Ona nikad nije išla ni sama do škole, zato što čim izlaze iz kuće, iz naše ulice, ako je nešto drugo skrene pažnju, ona će poći na drugu stranu, neće poći tamo gde je trebalo da ide. Dosta se trudimo kad idemo da kupujemo i tako nešto, ako ona želi, ona mi kaže, tata kupi mi žvake. Kažem, evo ti pare, pa idi kupi. Pa ne znam, pa moraš da naučiš, ako želiš da pojedeš. I ona ode, dođe do kase, uzme žvake, plati i izlazi. Ali kažem, vidi, ta žena te nešto čeka. Zove, čekaj me. I ona se vrati, kaže, moraš uzeti cedulju da si platila i moraš uzeti kusur ako ima.
da će ispasti da si to otuđila, da nisi. Mislim, sve neke stvari, mi smo takvi, takva nam je boja. I onda mi padamo u oči svima. I ako nije nešto, onda će nam to pripisati. A ja ne želim, još pogotovo da to moje Ani se desi. Pored njenih svih negativnih stvari, da ona doživi kao što je sad doživjela taj psihički napad ili ne znam kako da nazovem sve to. Faktički s ovim slučajem što nam se desio prošle nedelje, ja mislim da se meni ono unazadilo za 10 godina. Tamo smo mi počeli da se malo aktivnije ponašamo, da nešto drugo bolje radimo, da mnoge stvari prevaziđemo, zato što više nismo u školi, nego ćemo morati sami to da uradimo. Sad više već... Vi ste nekoliko, praktično, ajde da kažem, deceniju ovde u ovoj kući, došli ste sa Kosova. Kako ste prihvaćeni od strane ostalih ovde gde konkretno živite? Nemam nikakvih problema. Zahvalan sam komšijama, zato što do današnjeg dana nikakvih problema nisam imao sa njima. Družimo se, pozdravljamo se, pričamo, jedni drugima pomažemo koliko možemo. Tako da ne vidim da neko možda me gleda kao ciganina ili kao čoveka koji nije poželjen u ovoj ulici. Kažite mi, imali ste pomoć i od grada, negde kad je trebalo, neko vam se uvek našao na pomoći? Pa pretežno stalno, zato što pomažući drugima, onda neko će pomoći i vama. Ja sam član udruženja Zajedno i tamo smo stekli mnogo prijatelja, zato što je naše udruženje to koje se druži sa osobama sa invaliditetom i dece koje, ajde da kažemo, koji su zdravi. Mislim, nemaju ova deca ništa posebno. Ona su isto deca kao i sva druga, ali, kažem, pored njih smo upoznali i drugu decu i druge roditelje, tako da smo stekli jako veliki krug prijatelja. Jednostavno, ja neću više neprijatelja, od neprijatelja sam ostavio moje gnezdo. Sad hoću samo prijatelje da steknem u životu, ali nažalost, evo, dešavaju se ovako nemili događaji kad čovjek ponovo se vraća u neke negativne misli. Ana ima braću i sestre, koliko je bliska sa njima? Dobro, sa bratom nije baš, jer i sa bratom nemam, mislim, toliko baš kontakata. Sa sestrama ne znam, ona, to su koji su svi stvorili svoje domove i kuće. I tu i tamo. Ali ona je jednostavno navikla sa mnom. Ona je od svoje 6. godine sa mnom zajedno i tako da ako ja nisam tu, onda ona ne može ostati kod sestre da sedi. Ako ja nisam tu, onda neće s nekim drugim ići u grad. Ako ja nisam tu, onda neće ona to da uradi kako bi to sa mnom uradila. Šta Ana najviše voli da radi? Ana najviše voli Zvezde Granda, pravo da vam kažem, da sluša muziku. Onda sa telefonom da bakće. Sad kako se deši ovaj nemili događaj, ona svima kaže da hoće da postane policajka i ovakve ljude koji su da ih uhvati i da... I sad meni tvrdi, tato, upišim u školu za policajce. Mislim, to su takva deca u tom momentu. To što se događa, oni su aktivni. Čim se to završi, oni zaborave. Nažalost, Ana je imala i mikroepileptične napade, što mi nismo znali. Znači, pored Downovog sindroma, pored srčane mane, nažalost, sa kojim ovde deca umiraju, ali mi smo uspeli da je spasimo u Austriji, pored urođene katarakte, pored kraće desne noge, mislim, puno tih drugih stvari da ne nabrajamo više. Kako se nosite sa tim svaki dan? Pa teško je, verujte mi, teško je. Pokušavamo na svaki način da budemo. Zato nam je potrebno, mislim, više izlazaka. Zato sam ja
više da ona bude u nekoj instituciji, da bude u nekom udruženju, da manje bude sa telefonom, da ne ošteti vid. Jer su nam rekli da urađenu kataraktu ne možete da korigujete. Ali nemojte sad ništa uraditi, jer može biti lošije. Ako bude dobro, ok, ali ako ne bude, onda će ona ostati slepa celog života. Tako da... To radimo sve zahvaljujući i stručnjacima, lekarima, sa njihovim preporukama, znači sa tim kontrolama. Ali verujte da u poslednje vreme smo već izgubili i taj kontakt sa lekarima zbog korone i toga. Nismo mogli dobijati termine, mi smo išli za Novi Sad i sad već ponovo moramo krenuti iznova. Kažem, ovim događajem nemilim, osjećam da ono mi se nekako vratilo unazad. Ponovo je sporija, mada deca sa Downovim sindromom su sporiji, ali ona s ovim događajem još više mi se usporila. Znači, i zaboravlja stvari. Kažem, tog momenta ako nešto vidi, možda će uraditi, ali čim se to završi, posle nekog vremena koje pitaš, ona ponovo ne zna. Imali ste dosta tešku priču sa Anom, pogotovo što još na početku niste mogli ni praktično da dođete do papira, do medicinske dijagnoze Anine, pa je tu bilo zavrzlama. O čemu se tu radilo? Ne znam, jedino dete je tad bilo koje je sa Downovim sindromom, ako me nije bilo sledilo ta tuđa nega i pomoć. Onda zahvaljujući ponovo ljudima koji smo dokazali i vidjeli da je to što je sa Anom, ali posle dosta dugog vremena uspeli da dobijemo tu tuđu negu. Ali nažalost, evo sad u oktobru ponovo moramo ići na reviziji. Ponovo moramo sakupljati novu dokumentaciju da bi ponovno dokazali da Ani treba tuđa nega i pomoć. Ali Downov sindrom se jest da sam obrazovan, imam srednju završenu školu, ali sam nepismen za medicinu, to kažem svima i nekim lekarima, nažalost. Ali mnogim ljudima moram ja to objašnjavati, da Downov sindrom nije bolest koja se leči. Ona se rodila sa tom bolešću, a u zakonu piše Downov sindrom, znači autizam i neke druge stvari. To su bolesti koje se ne leče. Još ako su sa rođenjem, onda su to trajne oštećenja. Znači, kod ove dece ne može ništa da se popravi, ali može da se pogorša, da se pokvari, da kažem ono, narodno. Znači, ne može da se kod njih nešto popravi. Ta deca ostaju deca celog života. Znam da ne razmišljate mnogo unapred, znam da se živi dan po dan, ali me zanima šta je ono što bi vi voleli za vas i za Anu? Znate što bih ja voleo, pravo da vam kažem? Da moja Ana bude zdrava i prava, ali nažalost to ne može. Zato sam na početku rekao kada smo pričali da roditelji koji imaju zdravu i pravu decu ne znaju koliko su sretni roditelji. Roditelji koji ne moraju stalno da paze gde će njihovo dete da ide, šta će da uradi, kako će se ponašati, to su jako sretni roditelji. A mi s ovom decom moramo stalno biti uz njih. Ja što jedino želim za sebe, lično za sebe, to je da mi Bog da zdravlje i strpljenja, da prebolim sve ovo sa Anom. A za Anu, da možemo ponovo dobiti tu pomoć kao što smo je i dobili, da možemo da pristojno vodimo njen život, da ima ona obezbeđenu hranu, da moramo mi sami plaćati naše račune i snaći čiste u životu, da ne moramo, jest da smo cigani, ali da ne moramo cigančiti za neke stvari. Kažem, ja sam zahvalan lokalnoj samoupravi, baš su se sad pokazali s ovom situacijom. Znači, svi su bili uključeni u to, svi su nam pomogli, ja sam im zahvalan do Boga.
Sad bih još želeo, na primjer, da Ana upišemo u dnevnom boravku u Banijskoj, da ona tamo bude neko vreme, da ne mora stalno kući da bude stalno zatvorena, da bude stalno sa telefonom, da bude, nego i dalje, nadam se da će još nešto u svom životu dalje, dok traje njen život, da će još nešto da nauči. Pored tuđe nege i pomoći na koju ona svakako ima pravo, kako se vi snalazite kada je zarada u pitanju? Pa dok, pravo da kažem, dok nije bilo korone, onda sam, zahvaljujući ponovo ljudima koje sam upoznao, radio kod njih, održavao njihove kuće, čistio njihova dvorišta, kosio travu, bilo šta drugo radio, da bi imali koji dinar više kad izlazimo u gradu, da ona poželi sladoled, poželi limunadu ili poželi čokoladu, da mogu da kupim, da se ne ustručavam da li imam dinara u džepu ili ne. Sad je to sve manje i manje, jedino što je to da primamo socijalnu pomoć i tu tuđu negu. Ako ponovo naiđem da nekome treba pomoć, mada, ne znam, tako sam stvoren, znam kad ljudima treba pomoć, onda više to pomažem dobrovoljno, prijateljski, drugarski, nego da bih od nekoga uzeo novac. Šta je ono što Ani najviše treba, da nije mobilni telefon? A sad Ani bi trebalo, da verujte, bude slobodna. Ja sam pokušao, kažem, ovih mjeseci nešto dana kako je završila školu, da je ja bar pustim na 15-20 minuta ili pola sata da idem do mlečne pijace i da se vratim. A sad više ja imam taj strah ko može sve da naiđe i da bi možda ušao i naodio mom detetu. E, tad ne bih onda razmišljao šta bih uradio. Inače, sve druge stvari koje Ani treba da ja budem pored nje, ništa drugo. Jer neki put kad ona bude sa udruženjem negde, na jednodnevni izlet ili više sati negde, kad dođe ona potrči pa da me zagrli ko da me nije vidjela godinama. Mislim, glupo je sad pričati i objašnjavati za ovu decu, to su deca koja se rađaju sa dobrom dušom i umiraju sa dobrom dušom. I kad nauče s jednim čovjekom, onda je taj čovjek za njih sve u životu.